Mirna Luka očigledno nije nešto na što je mlada Kragujevčanka navikla kada su veze u pitanju. Anita i Anđelo u harmoničnom odnosu su već neko vrijeme i uprkos tome što Anđelo ne želi nikakve trzavice, Stanulevićeva živi za dramu. Ranković se u toku sinoćne nominacije smestio blizu Maje Marinković, što je izazvalo talas ljubomore kod Anite. Čak mu je i lepi Miča sulfovao u njeno ime da se skloni od Maje, na što je on burno reagovao. Burno koliko on može. Dođi sad i ovdje, nema šta tamo, rekao je lepi Miča. Ma ne pričamo ništa, malo da promijenim mjesto, odgovorio je Anđelo. Ti sada praviš problem, ubacila se Anita. Šta ti je, koji ti je k... Nema nikakvog problema, nema ni ti da ga praviš, odbrusio je Anđelo. Sedeš pored nje, odgovorila je Anita. Ne sedim pored nje, sedim tamo. Kako ne razmišljaš? Ti bar nemaš 2 grama mozga, odgovorio je Ranković i vratio se na garnituru.